Nekada su odbojkaši Vojvodine i Crvene zvezde vodili izjednačene bitke za domaće trofeje, a sada u prvoj utakmici četvrtfinala play-offa odigrali su rezultatski potpuno nezanimljiv susret. Vojvodina je pobedila 3-0 u setovima, a Beograđani su u prvom osvojili 13, u drugom 15, a u trećem 16 poena. Sve je bilo brzo gotovo, a izgledalo je da su Novosađani dobro pripremljeni i motivisani za odbranu titule državnog prvaka. Uvek je najbolja maksimalna pobjeda, pobjeda od 3-0. Protivničkoj ekipi je falilo par igrača, ali bitno je da smo mi zadržali naš fokus i našu igru. Pobjeda od 3-0, ali još uvek nismo završili posao, idemo u Beograd da to završimo. Crvena zvezda je igrala u nekompletnom sastavu jer nekoliko igrača je imalo zdravstvenih problema. Tim koji je nastupio najviše je učinio u trećem setu kada je poveo 4-0. To vojstvo se brzo istopilo i Vojvodina je pokazala koliko je u ovom momentu bolja od Beograđana. Vojvodina je bila favorit u ovom susretu svakako. Već dva puta su nas pobedili kad smo bili kompletni u toku prvenstva. Mi smo došli jako oslabljeni, sad praktično bez četiri igrača iz postave. Ne samo to, zadnji ovaj period, 20-ak dana je problem i trenirati jako i tako dalje, a takvi nismo uspeli. Večeras Vojvodini, koja je odlično izgledala, koja se vidi da je utegnuta maksimalno, nismo uspeli da napravimo ni zanimljivu utakmicu. U četvrtfinalu play-offa igra se do dve pobjede. Novosađani su poveli 1-0, ali sledi revanš u Beogradu. Ukoliko dođe do treće utakmice, igraće se u Novom Sadu. Očekujemo verovatno na petu utakmicu, jer su oni na domaćem terenu i pružit će sigurno bolji otpor, a sad naše je da zadržimo našu igru i da pobedimo. Ova trojica momaka koje su skoro se oporavile od korone, oni nemaju dozvolu od lekara, treniraju jako i najpreče su je njihovo zdravlje, nema razloga da tu nešto forsiramo vezano za to. Predrag Jeftić Liber je isto povređen, ne može zbog leđa da trenira i da igra. Druga utakmica četvrtfinala odbojkaškog play-offa, Crvena zvezda Vojvodina, igraće se u subotu u Beogradu od 20 sati i 30 minuta.